drugi kraj studija, zato što nam je u goste iz Saveza pronalazača Srbije došao Živoslav Milovanović. On će vam predstaviti svoj izum pod nazivom multifunkcionalni uređaj, je li tako? Jeste. Dobro jutro i dobrodošli. Kakav je to multifunkcionalni uređaj? Pa to je zapravo jedan uređaj koji ima više funkcija i kao pumpa, i kao vakum pumpa, i kao turbina, i kao motor, i kao kompresor. Međutim, zamišljeno je kao kompresor prvenstveno. Bila je želja, da tako kažem, da konstruišem jedan kompresor. Kad sam konstruisao i razvio u više varijanti, došlo je do više varijanti uređaja, više varijanti rotacionih klipova i tako dalje. Dobro, ajde sad da nam objasnite prvo čemu to služi. Zašto se koristi ovaj uređaj? Pa ovaj uređaj se koristi, recimo, kao kompresor. Umjesto klipnih kompresora zamenit će možda jedno 90% klipnih kompresora koji su na tržištu. Pošto razgovarate sa ženom, a ne razgovarate sa Srđanom, morate da mi objasnite šta je to klipni kompresor. Za čemu to služi? Pa to ima svaka manja radionica, ima svaka osrednja fabrika i svaka možda i malo veća fabrika. Služi za komprimovanje vazduha koji se transportuje i pokreće određene alatke, od brusilice, bušilice i tako dalje. Znači, da bi se izbeglo direktni kontakt sa električnom energijom. Dobro, i šta ste vi to sada doprineli? Šta ste u smislu inovacije vi doprineli i čemu sa ovim vašim pronalaskom? Da vam kažem, pre svega, u ovom pronalasku ja sam prvenstveno uzeo vakum pumpu i napravio jedan prototip za industrijsku upotrebu i uporedio ga sa najboljim svetskim proizvođačem. Moja vakum pumpa je bolja za 30% u proseku. Dobro, a zašto se koristi vakum pumpa? Ne, samo da vam kažem, skrenuo sam malo na drugu temu, odnosno zapravo sve to, pošto je multifunkcionalnost u pitanju, radi se o oblasti koja je najteža. Znači, vakum je najteža oblast i prvo sam tu hteo da dokažem superiornost mog pronalaska u odnosu na postojeće. U mašinstvu imate, kako da kažem, toliko je to razvijeno da svaki pomak od 1% se smatra uspehom, a od 10, 20, 30% to je već baš prava retkost. Ovo što sam ja napravio nije ništa novo. Kompresori postoje, vakum pumpe postoje, pumpe, turbine i tako dalje. Ali je ovo novi uređaj koji je daleko efikasniji od njih. Zapravo srce njegovo, uz još dodatne elemente, je daleko bolje nego što... Sve vas ja razumem, ali vas ništa ne razumem zato što se ne razumem u tu oblast, pa vas zato pitam da nam objasnite vrlo jednostavno. Dakle, napravili ste uređaj koji poboljšava funkcionisanje čega? Štedi energiju i povećava učinak. Čega? Onoga što radi. Znači, ako vrši ispumpavanje, umjesto 1000 litara u istoj jedinici vremena, moja pumpa će ispumpati 1300 litara u odnosu na najbolju postojeću. Ne, kažem, u odnosu na najbolju postojeću. Okej, sve mi jasno. Dakle, to hoću da nam kažete. Ta vakum pumpa, recimo, repromaterijal za izradu njenu je 300 evra, a cena pumpe tog nemačkog svetskog proizvođača koju sam ja kupio da bih izvršio poređenje jeste 3000 evra. Znači 10 puta razlike u odnosu na ono što se uloži. Naravno, ako se tu doda rad i utrošak energije da bi se to vradilo, ali 10 puta je razlika. Onda kompresori, ako idemo na kompresore, klipni kompresori, moj kompresor za isti učinak, za istu stvar je 3 do 4 puta lakši i ima 3 do 4 puta veći protok, odnosno upumpat će 3-4 puta više vazduha nego klipni kompresor u jedinici vremena u određene težine. Kažem, bit će, kažem, 3 do 4 puta lakše. Dobro, i gde se primenjuje taj vaš pronalazak? Gde ga sve koriste oni koji su time zadovoljni? Reći ću vam, recimo, konkretno kompresori, kao malo čas što sam vam rekao, kompresori se koriste od najobičnije garaže, gde svako domaćinstvo, maltene, svako ima jedan mali klipni kompresor koji je vrlo bučan, za razliku od ovog mog,
Jer nije bučan uopšte ili malo bučan? Ne, moje, da kažem, značajno tiše od klipnog kompresora, bučniji od vičanog, ali značajno tiše od klipnog. Mnogo jeftiniji za izradu i mnogo efikasniji. To je kad se kompresora tiče. Kad se tiče vakum pumpi, ona se uglavnom koriste u industrijama, farmaceutskoj, prehrambenoj i svim ostalim industrijama. Vakum se koristi, što je malo, u suštini malo se zna, mi nemamo kontakta i dodira sa tim, ali je vrlo bitno. Onda turbine i pumpe i motori, recimo imamo pumpe za fluide sa visokim viskozitetom, teoretski, u poređenju sa pumpom za fluide sa visokim viskozitetom svetskog proizvođača Grundfosa, moja ima 90,35% veći protok. Ona se koristi recimo u prehrambenoj industriji za ispumpavanje čokolade, ulja ili tako nešto. Recimo, to su fluidi sa visokim viskozitetima. Dakle, ovo što ste vi napravili može da ima najširu moguću primjenu. To je ono što je važno. Gde se primenjuje? Da li ste nekome pokušali do sada, odnosno kome ste taj svoj proizvod prodali? Imam zainteresovao jednu američku korporaciju. Od pre 15 dana razgovarao. Kako su vas pronašli? Preko novina. U Politici sam bio na naslovnoj strani par puta 2010. godine. Jel imate to? 2010. imam, da. 2010. godine. Jer ovo je proces koji dugo traje. Ovo je jedna velika borba. Evo, ovde je bilo prvo što je bilo pod naslovom Nudi voćnjak za pumpu. Evo, ovdje možete pogledati. Pronalazač u cajtnotu. Nudi voćnjak za pumpu. Dobro, ostalo je svega nekoliko dana da zaštiti svetski vredan izum na stranom tržištu. Traži pomoć od države, ali spreman je i da proda voćnjak od 6,5 hektara. To je bilo septembra 2010. Jeste li prodali taj voćnjak? Nisam, jer sam uspio da dobijem pozajmicu. Pomogao mi je jedan penzioner. Javilo se više ljudi posle tog članka, ali taj penzioner, on je jedini bio koji je... Ajde da snimimo samo taj članak, da pokažemo našim gledalcima kako izgleda ta naslovna strana. Evo ga. I da vidimo ovdje šta piše. Ovdje, tu je ono gore u vrhu. Ovdje, aha. Penzioner finansira pronalazača. Stvarno se to desi? Pa naravno. Zar vi mislite da bih vam ja to izmislio? Ne mislim, nego nam zvuči neverovatno. Neverovatno. Zamislite da mi je ponudio čitavu svoju životnu ušteđevinu. Dobro. Bez ikakvog dokumenta, nisam mogao da dobijem advokata. Dogovorili smo se da dođem ujutru sa advokatom. Onda me on pozvao. Ja sam rekao ne mogu da dođem jer advokat još se ne javlja. Ma kaže, pustite, advokati su uvek nedostupni, nego dođite vi da ja vama dam, da vi završite to. A ima kad ćemo da pišemo, u smislu da nešto napišemo. Dao mi je sav novac, čitavu svoju životnu ušteđevinu na časnu reč. Popili smo, nazdravili smo i sa šoljicom meda. Jeste li mu vratili taj novac? To će biti vraćeno. Mi smo svake sedmice u kontaktu sa njegovom porodicom, njegovim sinovima. Jako jedno predivno prijateljstvo. Pošto smo baš danas pričali o tom vraćanju novca. Nikako uslovljavanje. Kad budete imali da vratite. Da, naravno kad se realizuje. Nikako uslovljavanje. To su, kažem, neke divne stvari koje su se dešavali, divne priče. Međutim, imaju i dosta poteškoća i svega toga. Imao sam malo i sreće da, recimo, kad sam predao u Zavodu za intelektualnu svojinu patentnu prijavu, shvativši da to dugo traje, ja sam zatražio pomoć Vojislava Koštunice, odnosno kabineta Vojislava Koštunice. Ovdje je ukratko napisan zahtev, odnosno molba predsjedniku... 2008. godine. Jeste, te iste godine. Odnosno, ne te iste godine, nego... 2 godine ranije, da. 2 godine ranije. I tu sam rekao da imam nešto što je bolje od najboljih u svetu. Dobro. Sad je stigao trenutak da sam to i verifikovao. Je li vam odgovorio neko na ovo pismo? Kako da ne, evo, iza vidjet ćete, u roku od 5 dana su mi već odgovorili, da su prosledili, da su uzeli Zavod za intelektualnu svojinu je, kako da kažem, preduzeo korak i ubrzao. To su tabele, rezultati ispitivanja koji su prikazani tu u tim tabelama sad iz laboratorijskog ispitivanja. Sve to dugo traje. Pisali ste, vidim, i Aleksandru Vučiću, ja? To je juče.
Juče? Šta ste njemu napisali? Zatražio sam da mi organizuje sastanak sa ekspertima njihovim o mogućnosti proizvodnje i jednostavno podrške za proizvodnje kod nas, da to postane naš brend. Vi samo premijerima pišete. Pa da vam kažem, gde god da se obratim, kad sam bio obraćao se Privrednoj komori, oni kažu nismo mi, ne znamo, odem tamo pa nismo mi, nemamo ili tako nešto. Onda ja pravo njima, pa onda oni znaju kome će verovatno da... Mislite, oni njima najlakše da proslave? Pa da, ali znaju kome. Da. Jer bilo ko da kad sam se obraćao Privrednoj komori, oni kažu nemamo mi za te svrhe, nemamo mi jednostavno nismo nadležni ili kako, ne znam ni ja u tom nekom smislu, ali hoću da kažem da... Pa čekajte, ko je nadležan za ovo? Mislim, kako da vam kažem, premijer ispade za sve da mora ovo da donese odluku, ali ko je nadležan ovo? Pa njegov kabinet će meni reći ko je nadležan. Ja od njih očekujem, ja ne znam ko i kako i na koji način. Jednostavno o tome se radi. Šta se dešava? Došao sam pre 8 godina iz inostranstva da bih to patentirao i da bih osnovao proizvodnju ovde u Srbiji, da to bude naš brend. Već tih 8 godina uporno se trudim i to je jedan prilično dug i težak put bio da to i realizujem. Sad sam došao do rezultata. Ja sam jedan od retkih koji nije želeo da krene u saradnju pre nego što dođe ovaj trenutak da se dobiju laboratorijski rezultati. Ne, pa jasno mi, zato smo vas izvali i svaka vam čast. I mnogo vam hvala. Vidimo se. Hvala. Vidimo se kada budete